Danas pravimo dve vrste ljutenice i slatko-ljuti sos. Za prvu ljutenicu koju ćemo praviti potrebno nam je so i malo ulja. Paprika, ja sam izabrao ovu žutu, ali možete bilo koju boju, nije važno. Ide šargarepa i ljuta paprika. Mi smo odabrali habanero papriku zato što je, ima ovde dosta u Australiji, ali vi možete bilo koju ljutu papriku. Evo, sve smo isjeckali na sitne komadiće. Prvo ćemo staviti malo ulja. Kada se ulje malo zagrejalo, stavit ćemo ovo povrće. Stavit ćemo malo soli i pržit ćemo dok se malo ne mekša. Nakon nekih 10 minuta ljutenica je spremna. Za drugu ljutenicu nam je potrebno isto malo soli i ulja. Ovdje imamo zrno bibera, ovdje otprilike imamo možda nekih 30 grama, pola crnog luka, 2 čena belog luka i čili paprika. Kao što vidite, postupak je bio isti kao kod prve ljutenice, sve smo sitno isjeckali. Prvo što ćemo da uradimo, to je da se uprži ovaj biber. Nakon 2-3 minuta biber je gotov. Njega ćemo da izbacimo, on nam ne treba, ali zato ulje će nam trebati za posle. Prvo ćemo staviti crni luk. Zatim ćemo dodati beli luk. I pržit ćemo ovo jedno par minuta. Zatim ćemo dodati ljutu papriku. I sada ćemo dodati ljutu papriku i pržit ćemo dok ona ne dobije onako tamnu crvenu boju.
slatko-ljuti sos nam je potrebno malo pirinčanog brašna, možete gustin da koristite. Treba nam so, ovdje ima 250 ml vode, 100 g šećera i 2 kašike sirćeta. 1 čen belog luka, ljuta paprika i slatka paprika. Ja ću koristiti Worcester sos, a vi možete bez njega da pravite, sve je stvar ukusa. Za slatko-ljuti sos, slatku i ljutu papriku i beli luk smo stavili u mikser. Prvo ćemo da stavimo vodu i šećer i sačekati da se šećer istopi. Šećer se otopio i sada ćemo dodati paprike i luk i kuvati jedno 5 minuta. Nakon 5 minuta kuvanja dodat ćemo malo soli, sirće i Worcester sos. Sa malo vode razmutit ćemo pirinčano brašno, vi možete da koristite i gustin. Ovo radimo da bi se sos malo stegao. Kuvat ćemo nekih minut, dva i gotovo. Evo, završili smo. Ljutenica i slatko-ljuti sos su spremni. Ovo možete, evo mi smo stavili ovdje krekere, ali možete, ne znam, uz recimo ovaj slatko-ljuti uz piletinu, ovo isto uz neki lep hleb, kako god vama prije. Ako vam se svidio ovaj recept, pišite nam u komentarima, a mi se vidimo sljedeći put. Prijatno!